Pomaže Bog, narode moj. Emisija Pomaže Bog, narode moj, na Bum Bum radiju. Pričamo o veri, naciji i tradiciji. Bravo slavlje, ispunjava želje. O problemima i rešenjima, o duhovnoj baštini srpskog naroda, o moralnosti kao načinu življenja i bitisanja, o tradicionalnim vrednostima, o duhovnom zdravlju kao preduslovu fizičkog zdravlja. Živimo život kakav svedočimo. Naša vjera pravoslavna. Slušajte nas na Bum Bum radiju svakog radnog dana od 9.20 do 10 časova. Voditelji emisije Svetlana Bogdanović, Biljana Đurašković i Danijela Stevanović. Autor emisije Svetlana Bogdanović. Pomaže Bog, narode moj. Pomaže Bog, dragi radio prijatelji, ovo je emisija Pomaže Bog, narode moj. Naša preporuka uvek da naslušate naše emisije na kanalu Pomaže Bog, narode moj na YouTube-u i naravno u našem redovnom terminu svakog radnog dana od 9.20 do 10 časova. Prošlo je godinu dana otkako je gostovala kod nas naša draga gošća, poznata književnica Ljiljana Dugalić. Tada smo predstavili knjigu Luka u čarobnom dvorištu. Luka u čarobnom dvorištu je njena prva knjiga za decu. U ovoj knjizi Ljiljana delikatno, ali sa puno ljubavi i nepogrešivo pokazuje način na koji deca danas doživljavaju svet odraslih i sebe u njemu. O tome smo i mi danas htjeli malo više da pričamo u emisiji Pomaže Bog, narode moj, a inače povod je što je ovih dana izašlo drugo izdanje knjige, što znači da je knjiga naišla na veliko interesovanje, u međuvremenu su se dogodile promocije, jako lepi susreti koji nam govore da knjiga ne samo zanima decu, već i nas odrasle i željno iščekujemo da čujemo nastavak priče Luke u čarobnom dvorištu. Zato je danas sa nama Ljilja Dugalić, ona je pesnikinja, prozni pisac, eseist, izdala je zbirke pesama Iza Bordokapije 1990. godine, dobila je nagradu Venac Laze Kostića, Drvo sred vrta 92. Rekijem za Svica i mnoge druge, zatim zbirke priča Ram 95. Čovek iz 2001. Akt 2007. Andrićeva nagrada za ovu zbirku priča, Crtež na dlanu, inače i saradnik na tekstu publikacije Raspeto Kosovo 1999. Autor je dokumentarnih emisija na Radio Beogradu 2, emitovanih u okviru dokumentarnog programa Govori da bih te video. Osnivač je i predsednik udruženja Kolevka ili Majka, koje se bavi organizovanjem kulturnih manifestacija koje okupljaju decu sa poteškoćama u razvoju i decu bez smetnji. Inače, scenarista je i producent dokumentarnog filma Izvinite što kasnim, koji obrađuje problem inkluzije, uključivanje dece sa smetnjama u redovno školovanje i aktivan život. Ljiljana je priredila i publikaciju Pokrenimo se, povežimo se, dokumentarni dijalog sa majkama dece sa invaliditetom. U pripremi je za štampu rukopis pod radnim nazivom Putovanje na Zlatibor, nastavak priče o dogodovštinama dečaka Luke i njegovih drugara. Inače, poezija, proza i publicistika prevođene su joj i u inostranstvu, a zastupljena je i u antologijama. Puno je razloga da danas sa nama bude Ljiljana Dugalić. Ljiljana, pomaže Bog, dobrodošli. Bog vam pomogao i svako dobro dao vama i vašim slušaocima. Družili smo se kada smo predstavili knjigu Luka u čarobnom dvorištu. Danas pričamo o drugom izdanju, na moje veliko zadovoljstvo. Ovo nije knjiga samo za deca, ovo je knjiga i za odrasle. Ja sam lično uživala i ovih dana kada sam je ponovo čitala zbog ovog gostovanja. Ovo već govori da odrasli ozbiljno i odgovorno u stvari treba da pristupe književnosti za decu. Dobro ste uvod dali u ove naš današnji razgovor. Zaista bila sam pre godinu dana gost Bum Bum radija i spremajući se za ovaj naš današnji razgovor, preslušala sam našu emisiju da vidim šta je za nama bilo u tom trenutku, šta je bilo pred nama. I u tom razgovoru najavili smo promociju zakazanu u Somboru. I evo, posle godinu dana da vam kažem i nek to bude neka priča za ovaj naš današnji razgovor. Ne da bismo se hvalili, već da bismo vaše slušaoce obavestili o tome koliko postoji nasušna potreba da se sa našom decom radi.
i da se odvoji vreme za razgovor, druženje, čitanje knjiga, šetnje sa decom. I koliko može biti loše po decu njihovo vaspitavanje, njihovo psihofizičko razvijanje ukoliko su prepušteni sebi samima, jer zaista deca su anđeli Božiji, nemaju nikakvog iskustva u svom životu, ne mogu da predoče sebi posledice svojih odluka, i ako roditelji i odrasli budu odsutni iz života malog deteta i deteta i u osnovnoj školi pa i u srednjoj školi, neću da kažem, naravno čovek mora pred zidom da stane, da razmisli kako će i hoće li glavom kroz zid, ali ipak da biste vi procenili da li je neka prepreka pred vama toliko teška da ćete se razbiti o nju, vi morate imati nekakvog iskustva. To ipak ne podrazumeva da naša deca budu sva u modricama i u čvorugama da bi shvatili da se kroz život prolazi odgovorno i kako bih rekla, odgovorno i sa svešću da se moramo čuvati, a tako. Otišla sam u Sombor i u Narodnoj biblioteci na dečije odeljenje bilo je preko 120 dece. Odjek je bio izvanredan, deca su neverovatno dobro pratila moje obraćanje, čitanje, delove iz knjige. Ne hvalim se, dakle podvlačim još jednom, nego govorim o tome koliko deci, ako date alternativu onim sadržajima kojima su zatrpani poslednjih godina i uopšte u 21. veku, u ovom vremenu koje je naše i koje mi trošimo na ovoj zemlji, našoj divnoj rajskom dvorištu i čarobnom dvorištu, deca vam daju sjajan odgovor. Znači, oni aktivno učestvuju u toj jednoj priči koja jeste sofisticirana, ali im daje i jednu finu pouku, jednu finu, kako bih rekla, fino ih usmerava ka onim vrednostima bez kojih zaista ne možemo ni da opstanemo kao narod, ne možemo ni da živimo onako jednim čestitim, časnim životom. Slažem se, da. U svakom slučaju, eto, od te promocije u Somboru pa na ovamo dogodili su se izvanredni susreti sa decom, gde je u svakom gradu bilo nešto što se onako istaklo i što mi je dalo potvrdu da ovaj rad za decu i ulazak u književnu za decu, koji je bio potpuno spontan, to možda mogu, ako budemo imali vremena, da ispričam kako je došlo do toga, ne da ima smisla, nego dobija se takav odjek da ja u ovom trenutku imam potpuno jasnu predstavu šta treba da uradim sa narednim svojim knjigama, pa tako evo i završena je ta nastavak priče o Luki i ilustratorka Isidora Ivanović upravo ilustruje i već je uradila preko 20-ak nešto ilustracija. Dakle, ta priča teče, ja sam krenula da pišem i treći nastavak gde bih želela da obradim nasilje u školi, a naravno pričat ću i šta je u drugom nastavku i da će Bog, pa ću predstaviti knjigu, očekujem da će ona u septembru izići, knjiga broj 2 o Luki. Malo sam možda odužila u ovom segmentu, u ovom odgovoru. Htjela sam da kažem, u tom jednom susretu gde ispred mene bilo 120 dece različitog uzrasta, od nižih razreda osnovne škole do 6. razreda, ali su bile i deca iz škole za decu ometenu razvoju. I napravila se tako jedna dobra energija kada sam postavila pitanje deci da li pomažu svom drugu koji možda nema baš takve veštine kakve imaju oni, dobila sam odgovor jednodušan, da, a onda su se nadovezali, ne samo to, nego organizovano i redovno prikupljaju igračke, svoje stvari koje su prerasli i tako dalje, i odnose u domove, u dom za decu u ometenu razvoju koji je u blizini Sombora, Subotice i tako dalje.
Da, i o tome ćemo pričati, to je prosto jedna posebna tema, ali ćemo se potruditi da stignemo u okviru ove emisije. Meni najlepše od prvog do drugog izdanja je upravo to što knjiga Luka kao da živi još jedan paralelan život. Čini mi se da je svaka promocija u stvari jedna nova priča koja može da bude i priča upravo za knjigu Luka u čarobnom dvorištu i taj paralelni svet knjige koji ona sama sebi nekako nalazi i okuplja decu oko sebe, čini mi se da i tekako pomaže i glavnom junaku Luki, tako da je ovo jedna posebna priča. Interakcija. I doživlja i da, ovi doživlja i sa promocija su upravo jedne nove priče i nove ideje, pa me zanima da prosto i nešto toga podelimo sa našim slušaocima. Kako deca doživljavaju i da li, obzirom da je ovo prvi roman za decu, prva knjiga za decu, da li može da bude ovo i jedan upravo samo uvod u književnost za decu, jer ovako dobro prolazi? U nastavku da se ozbiljnije malo više na tom polju. Ja onako da budem iskrena, pritom spadam u vredne pise koji baš ne pričaju a ne rade. Da. Imam i rukopise za odrasle čitaoce, tako ne odustajem od stvaranja za nas, je tako? I to je onako potpuno, mislim, deo mog života, deo mog disanja. Ali način na koji sam došla do književnosti za decu, u sva ova iskustva koja sam imala kroz rad sa decom, kroz udruženje Kolevke ili majka, kroz rad pripremanja Nikoljanskog dečijeg sabora i pravoslavnog sajma i tako da je, sve te neke situacije koje su vas dovodile u dodir sa decom su sad iz ove perspektive vidim bile izvor svih nekih saznanja do kojih sam uspela da stignem i ona su dobila svoju pravu meru i pravi smisao u književnosti za decu. Nikada nisam mislila da ću biti pisac za decu, niti sam razmišljala o tome da radim priče, knjige, zbirke poezije, ne znam, romane za decu, uopšte nisam o tome razmišljala. Ali zaista što se kaže, čovjek snuje, Gospod odlučuje, znači jednostavno sam prepoznala da je to ovo jedan zadatak koji u narednom periodu treba da ispunim i izgleda da polazi za rukom da se to dobro uradi i da su dobri ljudi, dobra energija oko tih rukopisa. Tako da zaista mogu da se pohvalim time da, eto, prvo izdanje uradila knjiga Znamenje iz Pirota, a sada ovo drugo izdanje uradila je Duga knjiga iz Sremskih Karlovaca. Divni naš Serjoža Popov, ilustrator, dizajner i animator, možemo ako bude bilo vremena i o tome malo da popričamo. Isidora Ivanović, već o njoj sam pričala i prošle godine i sada, odlična naša slikarka. I jednostavno iz te neke dobre energije ne može da ispadne nešto loše i pritom jako je važno, ne može da se razvije sujeta jednog čoveka pa da kaže ja sam ovome najbolji. Ne, svi smo dali jedan deo sebe, svoje kreativnosti, najvažnije svoje ljubavi prema deci da bismo dobili jedan proizvod koji je čist. Neću da kažem ni koristan, ni doban, prosto proizvod je čist, jer su deca na prvom mestu. Deca o kojoj se govori u knjizi i deca kojoj je knjiga namenjena. Deca se zaista apsolutno prepoznaju u Luki, a to je jedno poistovećivanje za mene očaravajuće. Istina, ja njima posle nekog vremena otkrijem da sam ja stvarno tetka jednog dečaku koji se zove Luka, pa to dodatno njih zaintrigira i dobro, na neki način i podstakne njihovu kreativnost. Aha, znači, vizualizuju. Da. I onda jednostavno deca vrlo često izraze spremnost i želju da i oni jednog dana nešto napišu, jer i oni imaju šta da kažu o sebi, svom životu, svom bratu i tako dalje. I možda se uz Luku rađa neki novi pisac za decu. Pa evo, pošto ste mi to sada rekli, ispričat ću sa poslednje promocije u nizu koja se dogodila u junu mesecu. Bila sam u seoskoj školi u Studenici.
Inače, moji Dugalići su iz Studenice, tako da je ovo bio moj prvi odlazak u Studenicu i predstavljena sam kao pisac. Naravno da je među decom bilo mnogo sa prezimenom Dugalić, nisu mi u direktnom rodu, mada su svi Dugalići ovaj rod i svi slave četvorodnevnog Lazara. Iz jednog trenutka postavila sam pitanje da li ima Dugalića među njima, znajući da sigurno ima. Naravno. I ovaj, podiglo se jedno desetak i više ručica, a ovo rekao, koliko je ovde Dugalića? Jedan se mali oglasi, a ne sluteći da će ovaj, dobiti odjeka taj njegov komentar. Kaže, zato što su najbolji. Duša. A rekao, sad je neko ovde rekao da su Dugalići najbolji, hajde da mi čujemo zašto su Dugalići najbolji. Ne vredi, postideo se. Hajde, kaže kako se zoveš. Stidi se da kaže kako se zove devojčica jedna, kaže Lazar. Ajde, Lazare Dugaliću, kaži zašto su Dugalići najbolji. A ne vredi, stidi se. Dobro, rekao, ajde, zaboravi da pričamo o Dugalićima. Ajde, možda je malo i sramota da sad mi sebe hvalimo. Tako. Ali kaži ti, kad kažemo da je neko najbolji, zašto je neko najbolji? A dete dođe i kaže, zato što su pošteni. Zamislite, to dete zna šta je najbolje i koja je osnovna osobina čoveka. Govorim ovo zato što su se istakli mali Lazar i devojčica Andrijana, koja je postavila pitanje da li je teško biti pisac i da li je teško napisati knjigu. I pazite, mislim, potpuno vam je jasno da to dete već o tome razmišlja. Apsolutno. I bare meni, mislim da ne grešim, potpuno je jasno da ako se u to dete bude uložilo samo malo strpljenja i podsticaja u njenom čitanju, radu, pisanju i tako dalje, da će se u njoj razviti da li baš ovaj dar da stvara, da piše, ali svakako nešto ima čim se ona pita da li je lako ili teško. Eto, to je jedan od odgovora, odnosno odgovor na vaš komentar, da će možda neko od dece poželeti svakako, jer u knjizi, to smo i prošle godine pričali, nisam ih, što bi rekli, oni smarala svojom bibliografijom i tako, nego sam im ostavila svoju knjigu kad sam imala 5 godina, bože, knjigu, svoju fotografiju u uzrastu od nekih 5-6 godina, da vide da smo i mi nekada bili deca. Da, kao što su oni sada. To je upravo to što je zaključio i mali Luka, ono što krasi junake ove knjige i što je možda negde najlepše. Dobrota, plemenitost, vrline, ljubav. Čini mi se da je upravo to poruka koju šalje ova knjiga, da može da bude, zaključila bih ja, i tekako jedno od sredstava u vaspitanju naše dece, ukoliko je to naravno pisana reč, da to upravo može da bude knjiga Luka u čarobnom dvorištu, da deci razvijemo te njihov svet mašte, da budu iskreni i otvoreni sa nama, ali da na tako jedan opušten način, kao što junaci u ovoj knjizi i u pričama čine, upućujemo decu u svet odraslih i učimo svemu onome što treba da znaju. Pa, onako, najsnažniju motivaciju koju sam dobila radu na ovim knjigama, odnosno na pripovesti o Luki, dobila sam upravo u našem divnom hramu svetog, posvećenog Svetom Simeonu Mirotočivom u našoj neposrednoj blizini, kada su mi se roditelji obratili sa komentarom da imaju problem da odaberu knjige za svoju decu. Mislim, sad je ovo ispalo kao da ističem da je ova sad knjiga, mislim, najbolja knjiga, naprotiv, mi imamo izvanrednu književnost za decu, to moram da istaknem, mi imamo izvanrednu književnost za decu i imamo sjajne stvaraoce koji su, hvala Bogu, sa nama i još će puno knjiga napisati. Istakla bi prijateljicu Gordanu Maletić, ističem i zbog toga što sam zahvaljujući njoj ušla u svet književnosti za decu. Istakla bih i Rajka Lukača, prijatelji su mi i zato ih navodim, nisu toliko medijski eksponirani, ali su svakako pisci koji imaju šta da ponude deci. Naravno, mi imamo dojene i prosto Ljubivoje Ršumović, Odalović,
Dobrica, deca prosto, deca ih već imaju i lektirama i to je jedan obavezan deo njihovog školskog obrazovanja. Sad govorimo o toj nekoj alternativi, dakle roditelji imaju kroz školu nešto i sada bi hteli nešto izvan onog redovnog programa školskog, e tu nastaje problem kod verujućih roditelja, jer oni su meni zaista potpuno otvoreno rekli da su nezadovoljni sadržajima koje mogu da pronađu i da imaju problem da u onom duhu u kom vaspitavaju svoju decu, da nastave u tom duhu i da ih obrazuju. I imamo generaciju roditelja, sada već to je, mislim, 2015. godina, generaciju roditelja koji su potpuno utvrđeni u veri, potpuno crkovljeni i deca potpuno, kako bih rekla, žive Hristom. I sada u toj jednoj situaciji zaista moramo razmišljati o tome da se književno ubedljivo, a nesumnjivo s ljubavlju i verom i isticanjem pravih vrlina, da se ponudi toj novoj generaciji naših mladih ljudi i mladih roditelja i deci, da se ponudi jedan sadržaj koji će podrazumevati da Luka ide u crkvu, da Luka se ispoveda, da Luka se pričešćuje, da Luka razmišlja o veri. I Luka ima drugare, nije ništa drugačije. I Luka ima drugare i ti drugari idu ili ne idu. Mislim, prosto crkva kao kruna našeg duhovnog života i crkva u životu dečaka o kome pišem je potpuno prirodni ambijent. Eto, to je... Da. Pričamo o crkvi, da malo se zaustavimo, da ja ne... Slažem se. Pred kraj pauze u ovom prvom delu emisije Pomaže Bog narode moj, ja bih izdvojila jedan deo iz recenzije našeg istaknutog književnika Laze Lazića, književnika za decu. Jeste. Ja bih izdvojila jedan deo da pročitam i podelim sa našim slušalcima. Kada je reč o jednom delu, dakle, pripovetke i toj iskrenosti koja je negdje njega potakla da ovo napiše, i taj smeh, kaže on, što se razleže posle ove izjave, sagradila je Ljiljana Dugalić celu svoju knjigu kratkih pripovedaka za decu u kojoj je ugrađena potpuna nauka ljubavi. Ova književna biserna niska o dečijem, porodičnom i školskom životu prikazuje nam ljudsku čistotu i u najplemenitijem vidu, a ujedno je naizgled skromna, ali i visoko organizovana ova literalna tvorevina, svezana čitko i prosvetljeno do najmanjih sitnica. Uistinu poučna literatura pripovetke Ljiljane Dugalić jeste neosetno vrlo ozbiljna umetnička, etička, estetska i duhovna građevina, a da se ni jedna težnja spisateljice nije nametnula kao dociranje, s visoke katedre didaktike. Naprotiv, pred nama je jedno toliko blago i milo pripovedanje kakvo se samo poželeti može. Majstor proze Dugalićeva je, čini mi se, tajno i od same sebe u ovu knjigu ugradila i svoje veliko znanje i blagu svog stila i poznavanje dece i lepu veštinu književnog izraza i svoju prirodnu veru. Tako da je tokom celog pripovedanja bila nevidljivo prisutna u svakoj sekvenci događaja, a da su deca i stariji, koje opisuje kroz celo štivo i u radnji u duhu pričanja, osjećali njenu blagotvornu ličnost neodvojivu od pripovetke. Što sam i htjela da zaključim negde, čini mi se kada slušam kako Ljiljana govori ili čitam kako piše, kao da je to iskustvo nekoga koje ceo život prove u radu sa decom i u prosveti. Ili nekoga... Iskustveno, a otvoreno i iskreno. Ili nekoga koji uprkos godinama nije odrastao. Pa sam se sad potpuno oslobodila da pišem o svom unutrašnjem svetu. Mislim da je to ono pravo. Pravimo pauzu za reklame koje kasne. Važi. Organizacija Srbi za Srbe pokrenula je novi humanitarni broj za pomoć socijalno ugroženim višedetnim porodicama. Pošaljite SMS na 7763. Cena poruke je 100 dinara. Pomaže Bog, narode moj. Emisija Bum Bum Radija. U
U emisiji Pomaže Bog narode moje sa nama danas Ljiljana Dugalić, ona je pesnikinja, prozni pisac i esejist. Napisala je prvu knjigu za decu Luka u čarobnom dvorištu, naravno drugo izdanje pred nama, zato danas pričamo o ovoj knjizi i o dečijem svetu, kako oni doživljavaju svet odraslih. Povod između ostalog su jako zanimljivi susreti i događaji na promocijama ove knjige, a na početku ovog drugog dela Ljiljo da podelimo iznenađenje sa našim slušalcima i da kažemo da danas za naša dva slušalca koji se prvi jave na naš broj telefona 3130260 rezervisane su knjige Luka u čarobnom dvorištu. Ko se javi, može da kaže baš ime deteta, da Ljilja napiše posvetu, dakle na 3130260 knjige Luka u čarobnom dvorištu za decu koje slušaju Bum Bum Radio. Či roditelji. Da, ali i deca. Da. Ovo je na neki način porodični radio i znamo mnoge porodice koje su eto crkvene, verujući, slušaju upravo emisiju Pomaže Bog narode moj. Pozdravljamo jednu porodicu koja ima jednu divnu Milicu. Susreli smo se sa njom u jednom lepom manastiru, pa smo je upoznali kao ova Milica sluša. Najbolja drugarica Lukina se zove Milica. Da, priče knjige Luka u čarobnom dvorištu su životne priče na neki način. To je ono najlepše što se izdvaja i najplemenitije, jer kroz ove priče dete učimo veri, dobroti, pravim vrednostima, kako da budu drugari, kako da razumeju neke stvari. Zanimljiv je opis i divna priča, recimo, Lukinog shvatanja razlike raja i pakla između ostalog. Također moramo reći da u knjizi značajno mesto zauzimaju i deca sa smetnjama u razvoju i ovde je prosto napravljen taj odnos dece gde ta bliskost jeste deca samo deca i tako se vide bez nekih drugih stranih faktora koje kasnije mi kao odrasli nekako nametimo. Pokvarimo. Tako je, da. Tako, pa ovako da ne propustimo da kažemo da je knjiga i prvo i drugo izdanje izišla sa blagoslovom preosvećenog vladike Atanasija Rakite, divni naš voljeni vladika koji je sada bihaćko-petrovački i kome sam rekla kako je prošlo prvo izdanje i veoma ga time oradostila, jer nema mnogo knjiga sa blagoslovom, knjiga za decu sa blagoslovom koje su promovisane po narodnim bibliotekama. Znate, i gde imate takav odjek u tom nekom javnom književnom životu. O čemu sve, šta sve Luka doživljava u knjizi i šta je to što doprinosi da on pleni, je i ta neka, kako bih rekla, otvorenost da se ne stidi. Možda je grubo reći da se dete ne stidi sebe, ali zaista mi odrasli umemo deci da nametnemo i neki svoj sopstveni stil, jel tako? Luka se ne stidi ni da pogreši, Luka se ne stidi ni da sebe koriguje. Ima, rekoh, najbolju drugaricu Milicu, jednu pametnicu koja u nekom smislu čak njega i rukovodi. Svi dečaci uz sebe imaju neku mnogo dobru drugaricu koja im povremeno i šapuće kad treba da odgovaraju, tako. U knjizi se pojavljuje i slabovida Nevena koja peva divnu etno dečiju pesmu Poranila devojčica golube da hrani. To je pesma za sve generacije i uverila sam se gde god da sam bila na bilo kojoj promociji u bilo kom gradu u Srbiji, uvek je bilo nekoga ko je za tu pesmu čuo. Znate, to znači da to neko narodno pamćenje je izuzetno važno i izuzetno i važno da se na decu prenese sećanje generacije, ta neka porodična mitologija. Po tom smislu Luka izgrađuje i poseban odnos prema najstarijim članovima svoje porodice, a onda naravno i te neke školske obaveze koje su važne, aktivnosti školske i vanškolske i na kraju odnos prema čitanju i prema biblioteci. Evo jedan, da podelim sa vašim slušaocima jedan odjek koji je do mene stigao posle promocije u Inđiji. Direktorka biblioteke je razmenjivala poruke sa bibliotekarima u Hrvatskoj. Jedna bibliotekarka iz Hrvatske je rekla čudo da u savremenoj književnosti za decu nema knjige u kojoj se radnja odvija u biblioteci, gde je biblioteka odsutna iz priče
o mislim iz priče u knjigama da. Za decu. A onda je divna Vesna Stepanović, sada mislim da je otišla u penziju, je došla i rekla, ali mi imamo jednu knjigu i ja ću ti poslati. I poslala je upravo priču u biblioteci. Mm-hmm. Žena je, dopalo je se i pitala da li sme da priču iskoristi za jedan njihov časopis, bibliotički časopis. I tako, eto, to vam je jedan, kako bih rekla, jedan spontani odjek. Došlo je do mene da je u prepisci između dve bibliotekarke iz sada dve različite države, razumete? Došla potvrda da ima smisla pisati o životnim, realnim, običnim stvarima, da to našu decu interesuje. Naravno, i na jedan takav način koji je dostupan i prihvatljiv deci pričati upravo i pisati o porodici, kako je i pisao otac Drago Sando u svojoj recenziji, da čarobnost i čuda u njoj budu veći, budući da smo u kriznom vremenu u kome je sve manje roditelja sa svojom decom na okupu, čarobno dvorište podrazumeva porodicu. Dakle, gde deca na jedan pravi prirodan način doživljavaju oca, majku, brata, sestru, proširenu svoju porodicu i znaju da je to neka njihova oaza u ovom svetu u kojoj sve sakupljaju, uče i naravno čuvaju i u kojoj su zaštićeni. I u kojoj su zaštićeni, pre svega ljubavlju. Zaštićeni i sigurni. Da. Da, izdvojila bih još jedan deo iz recenzije. Autorka ove knjige se prosto ušunjala u dečiji svet i vešto ispričala priču o preiskustvima dece i podsjetila i nas odrasle s kakvim tajnama sveta smo se susretali i životno iskustvo u detinjstvu sticali. Ovo jeste knjiga za decu, ali je i za sve nas koji smo prošli kroz taj deo života da se prisjetimo naše prošlosti i najbezbrižnijeg dela života i gde smo još tada mogli prepoznati evanđelske Hristove reči prekora apostolima da puste decu k njemu i da im ne brane da mu priđu, jer takvih je carstvo nebesko. Amin. Amin. Skoro na kraju emisije smo, hteli smo puno toga još da spomenemo. Hajde da prvo uputimo sve kako da dođu do ove sjajne knjige. Gde može da se kupi, da se naruči? Znam da ima u našem hramu u neposrednoj blizini Svetog Simeona Mirotočivog na Novom Beogradu. Ovo je izuzetan dar za dete, nešto plemenito, nešto što će ga oplemeniti, nešto sa čime treba da se druži između ostalog i ovog leta, ali i dar da ponesemo drugoj deci kada krenemo, da ne zaboravimo rođendan, negde se često da, okupimo, da. Pa čak možemo i da pročitamo neku priču iz knjige, da zainteresujemo decu u našem okruženju. Eto, divne žurke, kako kažu danas mladi da, na rođendanu. Da, knjiga bi trebalo da bude dostupna preko svih naših hramova i manastira, jer je uzeta da bude distribuirana preko centralnog magacina našeg crkvenog, tako da je moguće knjigu potražiti u crkvi. Ako je nema u tom trenutku, znači moguće je nabaviti iz centralnog magacina za potrebe beogradskih hramova. Ima je i u knjižarama, distribuirana je, to radi firma koja se bavi distribucijom. Ima je u našem hramu Svetog Simeona Mirotočivog. Meni kao piscu je sve jedno gde će se knjiga kupiti, važno je da dođe u dečije ruke, ali onako kao neko ko voli svoju crkvu, milo mi je da se knjiga kupi u hramu, jer to znači da će i taj novac ostati našoj crkvi, pa od volje narodu nek odaberu gde će otići da uzmu knjigu. Njena cena nije visoka, o tome se vodilo računa, tako da se nadam da kao i prvo izdanje, da i ovo drugo izdanje će vrlo brzo završiti u dečijim ručicama. Ovo je nešto što ne bi smeli da propustimo, obzirom da treba na neki način da upotpunimo ono slobodno, nezavisno vreme od škole naše dece. Ne da ga kontrolišemo, već da damo pravu ponudu i sadržaje, da deca na ovakav način mogu da se igraju, da nešto uče, da se oplemene i da naravno znaju da u svakom trenutku ima neko uz njih, ali i da kao deca budu upućeni na neke druge, da oni kao deca imaju svoju ulogu u porodici.
porodici, ali ulogu u svom društvu, među drugarima, gde uvek ima neko kome možda potrebna njihova pomoć i da to njih čini čak i u tom uzrastu na neki način zrelim, velikim i odgovornim. I da ne zaborave da ako im nikada niko to nije rekao, da razumeju da smo svi mi nekada bili deca. Luka u čarobnom dvorištu, knjiga koju ne propuštaju deca, ali ni odrasli. Hvala vam. Ljiljo, hvala puno na gostovanju ovoj emisiji. Hvala vama na pozivu. Izvinjavam se vašim slušaocima ako u nekim trenucima možda nisam bila interesantna. Neka mi ne zamere, ali vrlo je teško, kako bih rekla, vrlo je teško da kontrolisati svoju priča reč. Priča o deci je uvek zanimljiva. Priča o deci je uvek zanimljiva i potrebna, a ovo jeste jedna vrsta odgovornosti. Da. Čini mi se veća nego kada radimo nešto što je za odrasle, ali s tim i čini mi se veća potvrda i zahvalnost svega što se radi i veći povratak tih emocija i naravno ta interakcija sa decom. Htela bi samo još jednu reč na kraju. Zaista pozivam roditelje da našoj deci kupuju, poklanjaju, da u biblioteci uzimaju knjige srpskih pisaca za decu. Hvala Ljiljo još jednom. Vreme za emisiju isteklo, ali ću produžiti još minuti nešto da čujemo pesmu koja ima naziv Poranila devojčica, izvorna verzija u našoj fonoteci. Obzirom da je i ta priča u ovoj knjizi obrađena, dakle kako i na koji način decu da usmerimo i kada je reč o muzici, koliko je to važno u njihovom životu da ih oplemeni i naravno donese radost, ali da i ovde i itekako imamo izbor i odlučimo se za onaj pravi sadržaj. Tako je. Bila je ovo Ljiljana Dugalić, pesnikinja, prozni pisac, esejist. Pred nama je drugo izdanje knjige Luka u čarobnom dvorištu, a nadamo se naravno u skorije vreme i drugoj knjizi. Pa joj šapću, pa joj guču, pa joj vele hvala, što i ona tako rano na doručak zvala. I njozi je bilo milo što im prija rana, sve i redom izbrojila, pa Čambačan što mi ne doleće, celo jako doletelo, ti doletet nećeš. Vedro čelo cure mile, oblakom se muti, srce malo zadrhtalo i poče da sluti. Sinoć sam čula pušku.